Oho, štoljpi! Puc, puc! Digi, digi, daj. Uuu, kako se puca ovdje, lepa, lepa priroda, sve lepo. Dobrodošli ljudi, danas igramo Red Dead Online, to jest Red Dead Redemption 2, ali igramo online pošto je jeftiniji bio. Uglavnom, dobrodošli u novi klip, ja sam Zobra, vaš domaćin, danas je nedelja, igramo nešto novo nedeljom 3N. Napravio sam samo svog karaktera, evo kako izgledam, gledajte me, baš sam ono moćan. Ubi 5 životinja, da pokupim 5 blackberry, što sam ja bre ovdje? Okej, evo je vatrica, mogu li da izgorim ja na toj vatrici? Rest by fire, craft cook, mogu da kuvam. Ujam nož! Ša! Dođi, ne ide neka životinjica, bre, da naletimo. Šta bre, skasapim ovdje bre, ša, ša. Vidi me kako sam moćan, a? U veverici. Dođi malo. Uuu, ubio sam vevericu. Haha, ubio sam vevericu. Ja sam kauboj i vrlo sam opasan. Izgleda da nije trebalo se odvojam, no ja sam se odvojio, reko majmun. Kolika mapčuga, sunce ti poljubim. Idemo do pošta da ima, ali mi stiglo nešto. Evo ga, stiglo mi nešto. Letter from Crips. Da im šta kaže Crips. Idemo, kripse, ne znam ti ja da čitam ovu čirilicu. Idemo, imali parfem? Nema. Gdje si bato, šta ga, ga šiljiš? Mogu psa da kupim. Pa čoveče, kupit ću psa. Nemam para. Stani! Stani, ne znaš ko te juri. Siđi dole! Lezi dole! Eh, i sad šta da ti radim, ja? Ništa bato, sad ćemo da te nosimo. Na krke džake, ajde. Da te odnesem negdje daleko da te ne nađu. Evo ovdje dovoljno. Nego kapu sam zaboravio da mu donesem. Evo je kapa. Aaaa, pa sad je to moja kapa. Ovo je sad moja kapa, imam kapu ljudi. Uuu, ovdje je lepo priroda. Uuu, evo ga zec. Dođi zeče, moram nož da naoštrim. Upog te, šta se dešava? Olovi mene pucaju. Izvoli bato, šta ti treba? Okej, ovo nije pošlo lepo. Baš je lep dan danas. Geronimo! Imam zadatak da ubijem 5 životinja, ubio sam samo jedan. Evo ga. Gde si, zeče? Dođi vamo. Šta bežiš? Stani, zeče! O, šta bi? Pa dobro, nisam baš morao da gledam ovo. Gde je onaj malo pre? Gde je onaj moj bato da mu odnesu? Umro! Pa kako je umro? Ništa, idemo dalje. Istražujemo prirodu. Prvi put igram ovu igricu. Ljudi, ako hoćete gledati još ovoga, bacite like i subscribe na moj kanal. Ja sam Zobra. Vidi ti ovo, možda budeš debel ili mršav. Šta ti je, pao si s 4 metra, ajde molim. Sine, gledaj ti šta je ovdje. Evo ga ovdje neko selo. Uuu, došli smo u neko zapaljeno selo. Uuu, ko je ovdje bio nagrabusio ga je. Ja došao u zapaljeno selo da lutem. Jesam pametan ja. Čujem samo voz. Blizu je. Pa što se kližeš, penji se gore bre. Nije ti ovo Fortnite. Zec, zec, zec. Sad si nagrabusio zeče. Dođi vam. Dođi, dođi i staćeš ti jednom. Staćeš ti jednom, bit ću ja brži od tebe. Opa, opa, opa. Fuck, pobeže mi. Stiži zeca. Vodaj ga za noge. Idi prema Blackwateru i postavi tamo kamp. Važi. Samo prvo da zahvaljamo u svinju. Nemojte da gledate ovo. Nemojte da gledate ovo. Pa što sam bacio sad to? Šta da radim ja sa tim? Pa što sam ubio svinju jednu? Ja se izvinjavam svinje. Omaklo mi se. Uuu, ide voz! Ide voz! Ide voz! Ide voz! Ide voz! Ide voz! Stani! Aaaa, pa nisam morao da skočim, stao je. Evo ga. Pošasta na pijacu, razumiješ? Vidi ga čovjek neki. Što mi uze sve? E, da idemo, gdje se ja krećem? U Blackwater, a? Pa idem u suprotnom smeru. Ništa, idem u suprotnom smeru. Pa ovo je moja stanica. Idemo nazad. Dođi, dođi! Dođi, dođi! Pa ne, tako da dođeš! Alo! Tu! Pobjegao mi jelen! Evo vamo neko selo staro. Ovo nije zapaljeno. Vidimo šta ima ovdje.
Vidi šta je mesa ovdje, WTF, šta radi čovjek s ovakim mesom? Nice! Dobre! Pasolj sam našao! Oho, da se sakrim ja od ovih momaka da me ne vidi. O, ima pušku! Pištolj, revolverim. Uuuu! Kako sam ga... Ajde, loot, loot, loot. Ima pištolj. Ima pištolj! Pa gdje moj pištolj? Pa kako? Ima i ovaj ima pištolj. Obojici imaju pištolj! Svi imaju pištolj, zabra. Samo ja nemam. Ništa. Plivamo, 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 vraćamo se na stari plan. Plivamo preko vode. Ne, ne. Trčimo preko vode, ne plivamo. Oooo, gdje si zeče? Pa kako si ovdje došao? Oho. Evo ga. Sjajan gospodin. Hajde da popričamo, gospodine. Zdravo. Kako si? Sliđi dole, brigi. Ne, konja sam udario. E, konju. Kako se pripitomljava konj? Pripitomljen, bato. Idemo sa konjem. Nagari ga. Tiha. To, bato. Gledaj me kako trčim. Gledaj me. Tiha, tiha. Gledaj me. Konačno ja imam svog konja. Stani, stani konju. Kako da pređemo vodu? Pa, postoji samo jedan način da saznamo. Chillax, brate. Evo, preko. Preko vode. Plivaj, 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 plivaj. To! Može! Malo smo potonuli, ali... živ sam. E, sad treba izaći iz ove... ovog korita reke. Idemo! Stižemo u neko modernije selo. S obzirom da imam konja, pretpostavit ću da će ljudi da pretpostave da sam ja kao neki... ugledan gospodin. Blackwater! Stigli smo u Blackwater. Ajmo lagano konjiću. Mogu da zakačem ovdje konja da mi ne ode. Dobar dan gospodo. Ste gledali Euroviziju? Ne mogu da verujem. Finci su bili mnogo bolji od Italijana. Po mom mišljenju. Ne znam, ja da sam glasao, ja bih glasao za ove Finci. Jer Italijani ne znam ono. Znaš, pesam i ja kad sam gledao to davno još, ja sam toj pesmi dao 4, razumeš? A ona pobedila. Nema smisla, iskreno. Momci. Gdje je ovdje živi mesar? Gdje je ovdje živi mesar? Mene vi zanima gdje imaju čvarci i kavurma. Znaš šta mi treba, bato? Treba mi pištolj. Revolver jedan. Tako da nabavi ti to meni lepo. Alo! Ovo je neki igrač. Gospodin, jeste dobro? Jeste dobro, gospodin? Fak, ovaj će mene da ubije isto. Ovo je sve pobio, bre! Bratko, slušaj. Slušaj ti pa kaju. E, ja još ti dam ovo. Evo ti ga. Nemam sad pare, uzmi njega. Malo ga pospi vodom. Ko nov, može da ti radi za šanko, može sve. Iskrivio se mog. E, da imam revolver, kako bi ga ubio sad. Pa pazi, sad mi je ovako malo kraća frizura, znaš? Ali ja sam mislio... malo da produžim to. Ja sam mislio malo da, znaš, napravim malo dužu frizu. Šalim se, došlo da malo te zezam ovaj, vidim nemaš mušterije, pa... rekao malo da popričam. Narode! Ako mi neko ne da revolver, skočit ću! Dobar dan. Vi, ja imam šešir isto kao vi. Zdravo damo. Imate jako lep šešir. Jeste li slobodni? To jest, imate li... Ako mogu broj da dobijem. Ne! Ne pipaj me, jado! Imam 4 revolvera. Pucat ću! Vidi ga plajvez što ima. Ima dobar plajvez. Kako sam ja wanted, bre? Ej! Slušaj, bato. Imam neko meso, ja ti dono. Nema se? Evo, ja ću da čušem. Imam neko meso, donao sam ti. Malo pred sam podjerao zečeve neke veverice u parku, znaš. Pa sam ja mislio da ti ja to prodam, ti meni neke novčiće da daš. Kovanice, znaš, šuki, šuki. Ćao! Ne, bežimo! Jure me opet ovi zlikovci. Konj, konj. Gdje mi je konj? Ko mi je ukrao konja? Sve ću da vas pobijem! Ko mi je ukrao konja? Konja! Jesi ti ukrao konja, bež? Kako mi je naletao na volej, sine? Bežimo! Gospodine, beži! Uf, predajem se. Predajem se!
Opredao sam se, sine, u zatvoru sam! Ne, pa nisam htio da ga gurnem, bre, ej! Htio sam da ga... Da sedem pored njega. Htio sam da sednem pored njega. Nisam htio da ga gurnem. A ovo nije put, ovo je... Ovo je... Drug sela. Pade mi konj. Stani, idemo u Rickard, Rickard. Idemo... Desno. Idemo desno sad. Ajmo, njiga! Ajmo! Otpašće mi točak. Bežimo! Ne, ubit ćete mi konje! Šta su vam konji skrivili? Sve, evo vidite i groblje. Sve ću da ih sahranim. Samo da napravim revolver. Sad ste vas dva konja, moj jedini prijatelji. E, stanite malo, konji. Stani bre! Blackwater, jagoda. Pa što me juriš? Džika! Aj! Malo off-road! Oni imaju ovakve zaprege kao ja. To je, samo da ih zeznamo. Idemo sad nazad. Direkto njih! Tome se nisu nadali bre, idemo nazad! Pobjegao sam. E sad, ne znaju kuda idem. Uopšte ne znaju gdje sam. Pa nisam znao. Pa nisam znao da je ovako muzak most. Sutra. Moj konj! Vratio mi se konj! To! Ooo, imam pištolj! Sve je bilo kod konja! Samo je trebalo da kliknem konja, pa što mi to niko nije rekao? Sad imam revolver. Sačekaj tu, Milorade. Imam s nekim momcima da se obračunam. Bežimo, Milorade. Bežimo dok nas noge nosi. Što si mi tako žilav? Gledaj ga kakaj. Doveo konja da se igra na groblju. Moram da priznam, cool igrica. Milorad i ja smo se proveli sjajno. Imam pištolje, imam puškice. Uglavnom, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se ponovno sljedeću.